Kažu da tehniku transcendentalne meditacije u svetu primenjuje preko 5 miliona ljudi, kod nas preko 20.000 ljudi, a šta je zapravo evo, skraćeno TM? Najbolje će nam reći gospodin Kujundžić Jožef, jedan od učitelja TM-a. Dobroveče i dobro mi je došli. Dobroveče, želim. Gospodine Kujundžiću, koliko zapravo mi znamo šta je to transcendentalna meditacija? Eto, mudri ljudi govore o tome da pre nego što nešto iskusimo, mi u stvari ne možemo tačno znati šta je to. Možemo o nekim stvarima govoriti da su slični prema nekim stvarima. I o tome možemo razgovarati mnogo. Sve dok ne iskusimo okus, ne znam, jabuke ili jagode, neko ko nikad u životu nije iskusio to, ne može tačno znati šta je to. Tako i sa transcendentalnom meditacijom. Znači, ljudi misle da znaju šta je to, ili upada, ili rade tehnike neke. Tako je prva ta neka asocijacija. Da, da, veoma lako se može to desiti. I tako dođu da, u stvari, to je greška intelekta. I tako ograničavaju sebe da u stvari dobiju to iskustvo. Tehnika, raznih tehnika, mislim, kao što je i transcendentalna meditacija, za koju govorimo da je to jednostavna tehnika za duboku relaksaciju. Vežba se udobno sedeći, sa zatvorenim očima. Veoma je lako da se vežba, svako može da je nauči, od dece, od 4-5 godina starosti, tako je jednostavno. I da je veoma duboki odmor, oslobađa duboko ukorenjene stresove, koje se spavanjem ne mogu osloboditi. To je najglavnija razlika između noćnog spavanja, koje je, ne znam, 6 do 8 sati, i 20 minuta meditacije ujutro, 20 minuta uveče, i noćno spavanje, ne preskačemo to. Znači, ipak se mora spavati. Da, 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 to se naravno treba ispoštovati, sve što je prirodno, neophodno fiziologiji. Ta dva odmora zajedno daju tako kvalitetan odmor da se ti duboko ukorenjeni stresovi postepeno oslobađaju i čovjeku raste kreativnost, inteligencija, biološki se podmlađuje, sociološki se lakše uklapa u razne sredine, više može prilagoditi se na poslu, ima bolje međuljudske odnose sa ljudima. A tehnika se veoma lako savladava od učitelja tehnike transcendentalne meditacije. Postoji savez, Jugoslovenski savez za transcendentalnu meditaciju, legalno zaregistrirano u Beogradu. Postoje učitelji te tehnike u svakom većim gradovima Srbije. I čovjek koji želi to da nauči, lako može, mislim, trebalo bi da lako da dođe do tih da, ljudi. Da, sad je vama lako da kažete da je sve to lako jer ste prošli sve to. Ali za nekoga ko apsolutno nema nikakvog predznanja o svemu tome, naravno da nije lako. Tačno, tačno. Ljudi mogu naići na knjige. Postoje razne knjige, tako piše o transcendentalnoj meditaciji, od Roberta Roth, postoji od naši ljudi koji su izdavali knjige o tehnici transcendentalnoj meditaciji. Postoje znanje i na internetu, naravno, i u nekim novinama. Tako da neko predznanje intelektualno sve može o tome dobiti. Uh-huh. Svako malo i razmišlja da sazna više o tome, da posluša jedno uvodno ili pripremno predavanje koje je potpuno besplatno. A ta predavanja postoje u našem gradu? Znači, u našem gradu ta predavanja mogu nastati kada se pojave potreba za tim predavanjem. Postoji isto tako jedna poslovica koja je veoma lepo to odražava, znači kada postoji učenik, učitelj dolazi. Znači učitelj je svuda tamo, ako postoji potreba, zaista potreba, iskrena potreba nekih ljudi da dobiju neko novo znanje, učitelj će biti tamo. Znači to znanje će biti dostupno. I ljudi mogu se dogovoriti, uspostaviti kontakt sa učiteljima, sa savezom, dogovoriti se, uvek je moguće doći do nekog kompromisa, ljudi rade, zaposleni su, sad nema novca, sad ima novca i tako dalje. Znači može da se uspostavi kontakt i doći do tog znanja, poslušati ta dva predavanja i posle toga rešiti da li stvarno želi da nauči tu tehniku ili će isprobati neke druge tehnike i tako, mislim. Evo, vi ste učitelj svega toga, dakle, ako je neko zainteresovan, moći će da vam se obrati. Slobodno, i da, slobodno. Zapravo kažu da je najveći problem ljudi stres.
način života, stres, i da kroz stres nastupaju i mnoge bolesti, a kroz TM zapravo se mi oslobađamo stresa. Samim tim ćemo biti i daleko zdraviji. Sve mijenja. U korenu života znači stoji nam svijest. Mala promjena duboko u našoj svijesti utiče na sve. Utiče na najdubljim nivoima, na naš ego, na nivo osjećaja, na srce, na intuiciju, na percepciju, na našu fiziologiju, preko naše fiziologije tijela, na naše ponašanje. Preko našeg ponašanja direktno utiče na cijelo naše okruženje, na našu porodicu, na radnom mestu, na naš grad, državu i na cijeli svijet naravno. Lepo ste ovo ukratko objasnili, mislim da će svi naši gledalci shvatiti o čemu se radi. Između ostalog, povod zašto sam vas pozvala u goste jeste najava jedne vaše izložbe koja će biti 5. decembra ovdje u našem gradu. To je izložba mandala. Jeste. E sad, sve one koji možda i ne znaju šta su mandale, molim vas da malo objasnite i pojasnite to. Mandala je riječ iz sanskrita, iz jezika u kojem su vede napisane u Indiji. Mandala znači krug. Ti crteži koje označavaju neku suštinu, neku opštu suštinu, neku istinu o životu, o bitisanju, neku istinu, veoma duboku istinu o egzistenciji ljudi, prirode, odnosa ljudi i prirode. Znači, ti crteži predstavljaju znači tu istinu sistematski pokazane grafički. To su znači te mandale. Moji crteži, ja sam im dao kao neku vrstu naziva tog stila Ananda Art, su crteži koji predstavljaju neku vrstu blaženstva ili radosti. Oni liče na te mandale. Moji drugari su, kad su vidjeli te crteže, onda su, opa, to je mandala. Pa u redu, rekao, u redu, nek bude mandala, iako znači nisu tačno ti takvi crteži kao što se crtaju ili kao što su nacrtani u Indiji ili u Nepalu, ti monasi iz peska, je onako predivno, ali veoma liče na te crteže i zbog toga znači se može reći da ti crteži liče na te mandale. Znači to su kružnog oblika crteži, podeljeni na nekoliko delova, da li na 4, na 6, na 8. Postoji neki motivi. Jedan čovjek je na internetu veoma divno to napisao, da su to fraktali koji se ponavljaju, ali crteži u mom slučaju nisu crtani kompjuterom, nisu tako savršeno, da tako kažem, simetrični. Imaju po mom nekom osjećaju više onako neku dušu, neku ljudskost, nije mašinski ono ponavljanje. I mislim da su na neki način su crteži jedinstveni i interesantni. Naravno, zavisi od ukusa čovjeka, mislim šta mu se sviđa.